Nakon zimske pauze usledilo je novo okupljanje na stadionu Čikadača. Trener prvog tima, Darko Milisavljević, zakazao je prozivku kako bi se igrači upoznali sa planovima kluba u narednom periodu. Nakon obraćanja Aleksandra Simovića, prethodnog direktora Radničkog, predstavljen je i novi direktor fudbalskog kluba Nikola Fržović. Fržović je u redove Radničkog došao iz Ekonomca, u kome je bio od samog osnivanja. Iza sebe ima 20 godina sportskog rada, a rad u fudbalskom klubu Radnički smatra poslovno-sportskim izazovom. Sama istorija Radničkog nameće jednu veliku obavezu, jednu veliku stalnu težnju ka napretku, ka daljim poboljšanjima i tako dalje. Tako da naši ciljevi će biti u narednim danima usaglašeni svakako za postizanje što bolje plasmana na tabeli. Trudit ćemo se da zajedničkim snagama i dalje klub podižemo na još viši nivo nego što je bio sada. Dolazim posle Saleta, bivšeg direktora, koji je praktično klub podigao na veoma, veoma visoki nivo, tako da se nadam da ću dobrim radom da pomognem da budem deo neke istorije Radničkog koji će sigurno moći u budućem periodu da bude još veći klub nego što je danas. U upravi kluba nadaju se da će uslediti bolji plasman na tabeli. Obzirom da je prelazni period tek počeo, sportski sektor Radničkog će u narednom periodu raditi i na potencijalnim pojačanjima.